Dobro večer. Nakon pauze od nekoliko meseci, ponovo gledate emisiju Kontekst. U današnjoj emisiji sa svoja tri sagovornika razgovaram o skupštinskom životu nakon formiranja lokalnog parlamenta u Vranju. Da ne bih ja dužila o tome, mislim da će se naši gosti najbolje predstaviti i puno toga reći o ovoj temi. Sa mnom su danas u studiju gospodin Miroslav Nešić, ispred liste Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, koji takođe predstavlja 38 odbornika u lokalnoj skupštini. Gospodin Igor Zlatković ispred liste Hrabro za Vranje. I gospodin, dobro večer i vama, i gospodin Slobodan Pejić sa liste Za naš grad. Dobro večer. Dobro večer svima i hvala vam na ovom gostovanju. Gospodine Miroslave, vi predstavljate većinu u lokalnom parlamentu, 38 odbornika, ipak danas ste ovde u studiju nekako u manjini, pa bih eto volela da krenemo za početak od vas. Poznato je to da opozicije nije bilo u lokalnoj skupštini, nadam se da neću da pogrešim, od 2016. godine. Šta je po vašem mišljenju ulazak opozicije doneo lokalnoj skupštini, šta je doneo vlasti, šta se promenilo za građane Vranja? Pa ne mislim, od 2020. su bojkotovali, pre toga mislim da su učestvovali, da nije bilo bojkota. U svakom slučaju bolje za svaku skupštinu i za svaku bilo koju odlučivanje da postoji opozicija i to je, ja bih pozdravio, jedan pomak, odnosno mislim da će biti bolje u donošenju odluka, da će se odluke, da će se čuti i drugačije mišljenje od mišljenja većine, jer kad nemamo to neku, da kažem, sugestiju, pa makar bila i pogrešna ili pak nedobronamerna, opet se čovek razmisli da li je u pravu, da li treba nešto menjati i tako dođemo do nekih kvalitetnijih odluka. Tako da mislim da je ovo sasvim pozitivno što postoji opozicija u parlamentu, u našem lokalnoj skupštini. Mislim da ima ukupno 15 odbornika sa tri liste koje su trenutno opozicione. Tako da pozdravljam, radit ćemo složnu, nadam se, na dobrobit građana Vranja. Šta opozicija misli, gospodine Zlatkoviću, šta je po vama ulazak opozicije u Skupštinu doneo građanima Vranja i šta će na kraju krajeva tek da donese, na čemu ćete raditi? Ulazak opozicije u lokalnu Skupštinu u Vranju doneo je, mislim, gradu u celini i svim građanima koji u njemu žive jedan ogroman pomak. To se najpre vidi u tome što vlast više ne može da baš tako olako radi šta hoće. Mi smo odmah krenuli sa kritikom određenih ponašanja koja su nažalost bila prisutna i u vremenu kada opozicije nije bilo u lokalnom parlamentu. Međutim, svakako naš rad neće biti usmeren samo na golu kritiku, jer mi prvenstveno želimo da budemo korektiv vlasti. Mi ćemo to već i činimo, ali će to na nekim narednim sednicama Skupštine biti i primetnije, izlaziti sa određenim konkretnim predlozima, nudit ćemo i određena rešenja za mnoge probleme građana. E sad, na vlastima je da odluči da li će te predloge prihvatati ili neće. Ono što svakako možemo zaključiti na osnovu ovih dosadašnjih sednica, bilo ih je ukupno tri, računajući i konstitutivnu sednicu, da se vlast nekako nije najbolje snašla u tom, da kažemo, prvom naletu od strane opozicije i da su to shvatili kao neke neprijateljske napade, da su na razno razne načine i zakonite i malo manje zakonite pokušavali da opstruiraju rad i Skupštine, a naročito opozicije, ali mi naravno ne gubimo
nadu, niti gubimo snagu da nastavimo dalje, pa ćemo videti kako će to izgledati u budućnosti. Gospodine Pejiću, eto, nakon nekoliko sednica, kakav je vaš zaključak o tome šta, da li je opozicija korektiv vlasti, na kakvom je putu, šta je prisustvo opozicije donelo i ljudima iz vlasti, ne samo građanima Vranja u Skupštini? Pa građanima, ja mislim, dosta. A vlasti vidjet ćemo. Kratko je vreme da sad mi donosimo sud o saradnji nekoj za zajedničko i za poboljšanje života građana Vranja, Vranjske banje. Prošle su tek 3 sednice Skupštine. Prosto imam utisak da su ljudi iz vlasti zaboravili da to prosto opozicija može da postoji i da su malo nepripremljeni ušli u ovaj početak rada novog skupštinskog saziva, ali mi smo strpljivi, uopšte ne pravimo pitanje. Sačekat ćemo da se vlast malo sredi, da se navikne na kritike koje ćemo mi da iznosimo svaki put kad mislimo da nešto što radi nije u redu. I prosto morat će da shvate da su oni u službi građana grada Vranja, a mi u službi korekcije ljudi koji donose odluke. I tako ćemo i nadalje da se ponašamo. Imam utisak da u ovom samom početku neki ljudi iz vlasti, ne baš svi, ja moram da priznam da postoji dobra volja kod nekih ljudi da ipak saslušaju neke primedbe i da saslušaju neke savete. U samom formiranju tih skupštinskih tela, ali mislim da neki ljudi tu kritiku, te kritike naše i osporavanja na početku shvataju kao lične uvrede, kao lično preuzimaju na sebe, što uopšte nije dobro, jer mi uopšte ovde ne kritikujemo pojedinačno za sad neki od ljudi, pošto su oni tek u izboru, neki novi direktori, prosto sad trenutno sukobljavamo politike koje ćemo mi da pratimo spram politike koju naprednjaci ovde dosta dugo sprovode u ovom gradu. Mi naravno mislimo da to nije dobro i probat ćemo da građanima Vranja ponudimo alternativu. Mislim da je to moguće s obzirom na dosta slabe rezultate koje ova vlast u prethodna 2-3 saziva pokazuje, tako da za opoziciju dosta ima prostora, a ima prostora naravno i za ljudi iz vlasti, ako će da se napokon urazume i počne da rade u interesu građana Vranja. Gospodine Nešiću, šta vi kažete na to? Da li vlast, da li odbornici vlasti u Skupštini lično shvataju kritiku? Kako vidite, malo bih se osvrnuo na ovo koji su rezultati vlasti. U pripremi ove sednice vratio sam se na rezultate koji su sada bili na izborima i pogledao da je Srpska, odnosno lista Aleksandar Vučić, Vranje ne sme da stane, dobila na ovim sadašnjim izborima preko 55% izašlih građana. Dakle, više od, apsolutno više od 50%. Da su opozicione liste dobile oba dve po 9%. Da Srpska napredna stranka ima sama, dakle 33 apsolutna većina, ima 38, što je znači apsolutna većina sa svojim koalicijonim partnerima u Skupštini, otprilike oko 50 od 65 odbornika su glasaju za te predloge većine. Zašto ovo kažem? Upravo svestan, kao dugogodišnji odbornik, ogromne moći, odnosno ogromnog broja i ogromne pobede Srpske napredne stranke, i lično sam se zalagao da ta ogromna skupštinska većina, koja je dakle može ne opstrukciju, jer kad 50 izađu i pričaju svoje vreme, ne mogu da pariraju tako mali broj, da kažem, odbornika. Da se apsolutno opozicionim odbornicima pruži sve što im pripada, pa i više od toga da jednostavno mogu da se izraze i da
tu budu. Zbog toga su i ove tri sednice protekle malo, da kažem, da su opozicioni odbornici se javljali po nekoj svakoj tački dnevnog reda, iza svake tačke dnevnog reda bila je replika, bilo je povrede poslovnika. Međutim, ja nisam ni na jednoj od tih tri sednica primetio nikakav konkretni predlog za rešenje nekog problema, a kamoli pisani neki predlog neke odluke ili predlog za dopunu dnevnog reda, koji znamo kako dolazi u predlog odluke, neki elaborat, nešto. Jer se sve svelo na to, najpre da kažem šta mi smeta kao nekom koji je duo odbornik, smetaju mi jedne diskvalifikacije ili vređanja tipa, ne kažem za kolege koji su tu odbornici, izađe jedan opozicioni odbornik i kaže vi iz SNS-a volite više Aleksandar Vučića nego svoju decu, mislim, potpuno bez veze. Ili kaže, vi ste kameleoni misliši na sve nas. Pa imate odgovor, kaže, na sve. I takav neki rečnik koji ja ne volim lično, ili neke kvalifikacije, polukvalifikacije, zadiranje u nečije, onaj kaže ima stan ovde, onaj ima kaže onde, bez nekih, faktički se sve to nekakvo opozicionarstvo svodi na jednu, ili lično blaćenje nekih za koje smatraju da su sad lideri tu Srpske napredne stranke. A opet ponavljam, ne vidim ni jednu jedinu pisanu predlog rešenja nekog problema. Jer ako su imali na dnevnom redu, evo sad ću recimo da kažem, programi ustanova su bili. Ja nisam čuo ni jednu diskusiju šta ne valja u tim programima, odnosno šta bi trebalo dopuniti. Dakle, bez neke uvrede. Da li je to predškolska ustanova, da li je to, ne znam, bila ustanove kulture, arhiv, biblioteka, pozorište, nisam čuo ni jednu, prvo uopšte nije bilo diskusije. Nije bilo nikakvih predloga, nije bilo nikakvih amandmana, nije bilo nikakvih pisanih dokumenata koji bi se u pripremi sednice pre 3-4 dana, pre zasedanja, u proceduri koja je predviđena poslanikom. Dakle, sve se je svelo, ja razumem, na potrebu jer opozicije posle toliko neke abstinencije, nemogućnosti da se izrazi, jednostavno dobilo jednu priliku da pred javnošću istupaju i onda tu ide slobodna tema, što bih rekao. Ona je tamo razmišlja o beogradskim izborima, priča da se neko tamo išao, se prijavio, ne prijavio, što mene brigove, lokalna skupština Vranjska, to je centralna tema, piši tamo, ne zamaraj nas u Vranju sa time. Ona je tamo, ne znam, nešto, imovinska karta ovoga ili onoga, to nisu teme za konkretno. Kažete, nije bilo predloga, konkretnih predloga opozicije, ali ukoliko bi bilo konkretnih predloga opozicije, svežih, novih ideja, to su ipak neki novi ljudi koji do sad nisu bili u Skupštini, koliko su vaše kolege iz Skupštine spremne da prihvate nove ideje, ukoliko su naravno... Da vam kažem, prvo, da pođem recimo od sebe, bez obzira što sam, da kažem, 30 godina advokat, znači fakultetski sam obrazovan i mislim da sam dosta... U životu sam učio mnogo stvari i od školovanih i od neškolovanih ljudi. Dakle, uvek se može što šta naučiti ne samo u struci, već se može naučiti i u životu i od ljudi za koje misliš da šta on zna. Nema ne znam šta... Zašto misli? Tako da uvek svakog treba saslušati. Ako je dobronameran. A da li će i odgovoriti argumentima? To je moj stav i sa taj stav ću se i kao šef odborničke grupe truditi na sastancima odborničke grupa i uopšte gde god mogu da dođe do moj glas da se čuje, a čuje se, da se saslušaju svi razumni argumenti. Ali ih ja u Skupštini trenutno, dakle, nisam čuo čak taj neki svadljivi ton ili vređajući i praveći neku atmosferu kao da smo gore u Beogradskoj, u centralnoj Skupštini, gde se partije između sebe i lideri partija baš onako
su posvađeni, da se taj narativ ne prenosi i ti problemi koji tamo imaju, da li će se bojkotovati izbori u Beogradu ili neće, to ne treba bude naša tema, niti da se mi sad za to hvatamo i te argumente i taj narativ da imamo. Tako da u svakom slučaju, svaki razuman predlog, ja i pozivam, znači nešto što je, što nije za inat nešto rečeno, znači nešto što je dobronamerno, ajde u redu imamo, ne znam, neki problem, daj da pokušamo da ga zajednički rešimo, mi imamo to, mi ćemo saslušati, argumentovat ćemo, ako to ne može sada, može sledeće godine, može ove godine, nema para sada, može ovamo, ali zašto da se ne prihvati bilo svaki razuman od bilo kog građanina došao, a kamoli pa od kolega odbornika, na kraju mi smo tu, znamo se, ovo je mali grad, dobro je što se mi svi znamo, građani znaju ko sam ja, ko je DKP, ko je kolega Zlatković, tu ne možemo mi jedan drugog sada niti da umanjimo, niti da uvećamo. Niti ja mogu sada da postane nešto drugo ove moje godine, niti oni da postane nešto drugo, niti manje, niti više. Tu gde jesmo, tu smo. Guramo se dalje i u poslu i u toj nekoj politici koje smo se dohvatili. Evo da čujemo i gospodina Zlatkovića i gospodina Pejića. Pošto vaš kolega priča o inicijativama i predlozima, da nije bilo konkretnih inicijativa i predloga, eto, gospodine Zlatkoviću, koje su glavne inicijative skupštine, opozicije u lokalnoj skupštini do sada? Znate kako, nažalost, nije oko čega o čemu je govorio gospodin Nešić, ne bih mogao da se saglasim sa tim, jer većina vladajuća, možemo slobodno reći i u našoj zemlji i u mnogim drugim parlamentima i nacionalnim i lokalnim, kreira atmosferu koja će vladati u tim parlamentima. Ako se malo vratimo unazad i sagledamo hronologiju događaja pre nego što je došlo do konstituisanja ove lokalne skupštine, možemo zaključiti da je tu bilo ne samo brojnih nepravilnosti, nego i ozbiljnih nezakonitosti. I te takve postupke kreirala je upravo vlast koja je tada rukovodila ovim gradom, rukovodi i sada, ali je to kreirala i republička vlast koja je sada još uvek u tehničkom mandatu. Kad kažete, izvinjavam se, kad kažete nezakonitosti, na što mislite konkretno? Dakle, želim da vam kažem da su prvo lokalni izbori u Vranju kao jedne od 65 lokalnih samouprava izazvani veštački. Mi smo, znači, imali redovne lokalne izbore i oni će biti negde ove godine u julu ili avgustu. To je, znači, redovan zakonski termin za te izbore. Zašto su, recimo, u Vranju, postavlja se pitanje, lokalni izbori izazvani veštački, tako što je predsednik Republike Srbije, doskorašnji predsednik Srpske napredne stranke, a sada očigledno lice koje nezvanično, nesporno je i dalje upravlja tom strankom, zašto je taj čovek naredio gradonačelnicima i predsednicima opštine u 65 lokalnih samouprava da podnesu ostavke? To niko nije objasnio, na to pitanje decidan odgovor nije dao ni gradonačelnik grada Vranja. I onda tako veštački izazvani lokalni izbori uslovili su bez ikakvog razloga obrazovanje privremenog organa i uvođenje privremenih mera u gradu Vranju. I onda je predsednik tog privremenog organa opet bilo lice koje je do tada bilo gradonačelnik grada Vranja. I to lice je zatim, kao predsednik privremenog organa grada Vranja, za sve vreme izborne kampanje nesporno je vodilo
funkcionersku kampanju. Zašto nisu postavili neko drugo lice za predsednika privremenog organa, pa da onda sadašnji gradonačelnik i bivši gradonačelnik sa svima nama iz redova građana i stranačkih funkcionera vodi slobodno kampanju. Ja hoću da vam kažem da su te već pripremne radnje, predizborne i izborne radnje, ukazivale da se ništa na ovim izborima neće dešavati na fair i pošten način. Pa oni su, znači, išli po selima, gradonačelnik, u svojstvu predsednika privremenog organa, okupljali ljude po kafanama u tom izbornom, u izbornoj kampanji. I to je, mogu da vam kažem, nezabeleženo nigde u svetu. I onda će oni da nam kažu da li smo mi imali neke inicijative. Pa imali smo inicijativu i pre nego što smo ušli u Skupštinu. Mi smo predlagali, recimo, da se svim osnovcima obezbede besplatne knjige, besplatni udžbenici. I čak smo podneli zvanično peticiju organima grada i samom gradonačelniku grada Vranja. On je imao zakonsku dužnost po statutu grada Vranja da na takvu peticiju odgovori u roku od 30 dana. Do dana današnjeg on nije odgovorio. A što se tiče atmosfere u samoj Skupštini i ovo što se kolegi ne dopada, ne dopada se ni meni, ali ja vam opet ponavljam, tu atmosferu u Skupštini kreira upravo Srpska napredna stranka. Dakle, kolega je pomenuo da se mi na uvredljivi način odnosimo prema vladajućoj većini. I to radimo na taj način što kažemo za nekoga da voli svog predsednika. Više nego decu svoju. Ako je to uvreda, to može biti jedna neprimerena konstatacija. Ali uvreda ne može biti. Ali reći ću vam šta je uvreda. Uvreda je kad nas odbornik Srpske napredne stranke, sve nas iz opozicije, nazove antidržavnim elementom. Ja ne znam da li je taj čovek svestan šta je izgovorio. Uvreda je kad nas zovu takozvanom opozicijom. Zamislite, ljudi koji su svojim imenom i prezimenom osvojili oko 10.000 glasova građana Vranja, vi nazivate takozvanom opozicijom. Znači, to je jedna četvrtina od broja birača koji su izašli na izbore 17. decembra 2023. godine. I vi te ljude nazivate takozvanom opozicijom i antidržavnim elementom. Da uključimo, to je nešto što se otvorila neka pitanja, ovde zaista samo da uključimo i gospodina Pejića u razgovor. Eto, ko kreira atmosferu u Skupštini? I jedan i drugi kolega koji dolaze iz različitih stranaka su saglasni sa tim da im se ne sviđa rečnik u Skupštini. Kako vi vidite, u čemu vidite način da se to promeni, da dođe do nekog konstruktivnog dijaloga i da se građanima koji gledaju sada postoji uživo prenosi, zaista pošalje poruka da Skupština jeste mesto gde njihovi problemi mogu biti rešeni bez obzira koliko je stranaka tu i koliko se vi politički sukobljavali? Pa znate šta, mi zastupamo različite ideje i to prosto, ako vlast očekuje da sad mi budemo svi složni u skupštinskom, na skupštinskim sednicama, u zabludi su, to se verovatno neće desiti. Atmosfera najviše naravno zavisi od ljudi iz vlasti. Koliko su oni spremni da budu tolerantni na diskusije odbornika iz opozicionih stranaka koji nisu u velikom broju.
I ako nisu spremni da trpe kritike 12 ljudi koji sad praktično predstavljaju opoziciju, onda oni imaju neki ozbiljan problem. Gospodin Nešić to vrlo vešto pokušava da prebaci na teren nekog zajedničkog rada na nekim predlozima, usput zaboravljajući da ovo što smo mi do sad imali na sednicama Skupštine su uglavnom izbori VD direktora, gradonačelnika, pomoćnika gradonačelnika. To su prosto teme oko kojih mi imamo prostora za sukobljavanje, pošto mislimo da je izbor katastrofalan. Izbor svih ljudi koji su nam do sad predloženi od strane Srpske napredne stranke je katastrofalan. I sad baš da se bavimo predlozima i nekim radom ustanova koji tek postavljaju direktoru VD stanju, mislim da bi bilo potpuno neprimereno, a da zanemarimo činjenicu da na ključna mesta dolaze ljudi ne ovo školovani, ne sa fakultetskom diplomom, nego sa menadžerskom diplomom. Znači, ovaj grad je preplavljen i prilikom izbora pomoćnika i zamenika gradonačelnika i direktora javnih preduzeća. Znači, preplavljen menadžerima koji apsolutno nemaju dovoljno obrazovanja, nemaju dovoljno veština, nemaju dovoljno znanja da vode tako neke važne važne ustanove kao što su javna preduzeća u ovom gradu. I sad da mi pričamo na temu predloga rada javnih preduzeća, a da već od početka krećemo dosta naopako, prosto smo se mi usmerili na ove teme koje su za nas važnije. Ako na početku postavimo neke ljude koji nemaju dovoljno stručnosti i potpuno zanemarimo mlađe ljude koji završavaju školu i stručne ljude sa fakultetskim diplomama, onda mi imamo veliki problem. Prosto nama sad u ovom trenutku sledi razgovor o tim temama. Kad dođe vreme, mi ćemo ući u probleme svakog javnog preduzeća na način na koji mi mislimo da treba da uđemo. A ovo što se tiče izbora, da se i tu nadoveže na gospodina Nešića, potpuno se ne slaže, mislim, to uopšte nije tako. To je tačno da Srpska napredna stranka u ovom parlamentu ima toliki broj odbornika, ko što rekao gospodin Nešić, ali to uopšte ne odražava stanje u ovom gradu. Prosto, mnogo veći broj ljudi je nezadovoljan od rezultata izbora. Iz razloga što su ovi izbori bili fer, nepošteni, izborni inženjeri radi u 200, mislim, to je sistemsko potkupljivanje penzionera, lokalno potkupljivanje građana, ljudi, razne ucene, zloupotreba medija, državnih institucija, gradske izborne komisije, jedna katastrofa. Znači, i u tom svetlu prosto mi građanima moramo da stavimo do znanja da ovaj njihov trud da glasaju njih 10.000 za opoziciju uopšte nije beznačajan i da ćemo mi to da znati da cenimo. A to što vlast radi i šta mi radimo, to ćemo da pratimo i ako možemo da se nađemo, našli smo se, ako ne, mi ćemo da radimo svoj posao. Gospodine Nešiću, i na Skupštini se povela polemika oko izbora direktora. Evo, sad se opet to pominje na samom početku emisije. Šta je tu sporno i zašto nije sporno to što opozicija navodi kao da je sporno oko izbora direktora? Evo da kažem, upravo je to ono o čemu pričamo. Pričamo nešto radi priče, a to nema veze sa činjenicama. Prvo, za ove tri skupštine mi uopšte nismo birali nijednog direktora osim direktora vodovoda, odnosno VD vodovoda. Nijednog direktora ustanove nismo birali, već smo usvajali programe ustanova. Nijednog drugog direktora nismo birali. Ja ne znam sad. E, to je ona priča gde se nešto kaže što nije tačno. Znači, nismo birali nijednog osim VD direktora vodovoda. I o tome možda pričamo. Ali nijednog direktora ustanove nismo birali, već smo razgovarali o programu. A parking servisa? Parking servisa? VD direktora? VD direktor parking servisa nije bio na našim skupštinama.
Vede direktora je smenilo privremeno veće još dok je pre skupštine, ako se ja dobro osjećam. Ne, sećate se. A ne, dobro se sećam. Sigurno ga je smenilo privremeno veće, a ne i zamenilo vede, a ne mi na sednicama. Pa i to je pitanje zašto je to radio privremeni organ. Samo da završim. Da idemo sad redom, ja nisam prikidao. Znači, i to nije tačno. Konstatujemo da nije tačno, kao ima materijal, pa ćemo da proverimo. Da se vratim ja na neke stvari koje, kaže, zašto je došlo do izbora, kaže, izazivanje veštačke krize. Pravo je gradonačelnika da li će da podnese ostavku ili neće da podnese ostavku. Pravo je, dakle, Srpske napredne stranke da u dogovoru gradonačelnika i u proceni da li to treba da se uradi, dođe do izbora. Ali te izbore nije tražila Srpska napredna stranka. Nego je izbore, podsjetite se, u gradu Beogradu i republičke izbore, ultimativno tražila septembra udružena opozicija među kojima su i partije mojih sagovornika. Dakle, tražili su ultimativno prevremene izbore u Beogradu koji su bili 2022. godine, a sad je 2000. I ultimativno su rekli do kraja 2023. godine. Tražili su prevremene republičke izbore koji su bili 2022. godine i tražili su ultimativno. I to je izazvalo potrebu da se i u drugim lokalnim samoupravama dođe na isti način kao što su oni tražili u Beogradu. Prema tome nismo mi hteli te izbore, u Vranju ne, znali smo da smo imali smo stabilno, nego je to opozicija ultimativno zahtevala. Pa je, su određeni broj gradonačelnika koristići svoje pravo, da mogu to da urade, neka pobedi oni sutra, posle godinu dana neka izazovu izbore, njihov gradonačelnik neka pobedi, neka ide drugi izbori, nije to sporno. Znači, opet idemo oko toga. Što se tiče... Čekaj, znači vi niste birali sad gradonačelnika, zamenika gradonačelnika, pomoćnike gradonačelnika? Birali smo sada, ali nismo birali direktora javnih ustanova, sem direktora vodova, nijednog drugog direktora. Ali sad, kako sad, ja jedan njih dvoje sad unakrsne pitao, sad čekajte svoj red. Nešto sam ja drugo pričao. Ne, ali ne možete da pričate 25 minuta, a mi da pričamo po 5 minuta. Kako, vi ste dvoje, ja sam sam. Mi smo dvojica. Samo trenutno da nastavim. Kaže, pomenilo je prethodnik da je u izbornoj kampanji ovde u gradu, govorimo o lokalnim izborima, bilo nepravilnosti, pa su navedeni, ne znam šta. Kaže, lokalna, ko da vodi kampanju? Pa postojeći gradonačelnik koji je bio i prije toga gradonačelnik bio prvi na listi. Normalno da prvi na listi vodi kampanju i bude ispred svoje liste. Naš prvi na listi je vodio i došao za gradonačelnika. Ne znam, vaš prvi na listi, jedna odbornica nije htjela da dođe. Prva na listi koja je bila kandidat njihov za gradonačelnika, neću ni da je pomenem, nije bitno. Dve sednice nije htjela da dođe ni da verifikuje mandat. Njihov kandidat za gradonačelnika. Na trećoj je podnela ostavku. Gde to piše da je kandidat za gradonačelnika? Čemu pričate ko se nešće? Ko je prvi kandidat za gradonačelnika? Prvi na listi nije kandidat za gradonačelnika. To je nepisano pravilo da je prvi kandidat za gradonačelnika. Možda za vas nepisano pravilo. Takvi propise ne postoje. Ne borisite emisiju da obmanjujete građan. Nije polemika. Pa nije polemika, ali... Pišite ko sam ja zapisao, kolega, pa odgovorite na pitanje. Vi morate svoju diskusiju da... Morate da uokvirite u određeno vreme. Jer emisija ne traje 16 sati. Vi ste dvoje, a ja sam produžit ću li vreme. Ne, mi smo dvojica, ali mi ne dolazimo iz iste stranke. Idemo dalje. Govorili su o nekakvim prigovorima na regularnost izbora. E sad, pogledajte samo to. Opozicija, znači njihove oba dve liste, imali su svoje članove biračkih odbora i svoje predstavnike u gradskoj izbornoj komisiji. Nijedan jedini prigovor. Svih 106 zapisnika su potpisani od strane članova biračkog odbora iz njihovih predstavnika iz njihovih partija, bez ikakvih primedba na biračko mesto. Nikakvih, mislim, 7 ili 8 prigovora da je bilo, osim što su podneli, polete sa šta, 106 prigovora, koje su to, da kažem, ne amaterizam, ne jednostavno nepoštovanje građana čiju izbornu volju su hteli da sačine. 106 prigovora na 106 biračkih mesta podneo je jedan potpisnik, a podneti su, mrzelo ih i da prekucavaju. Oštampali su jedan tekst sa 3-4 rečenice, stavili crticu da rukom upišu broj biračkog mesta i rekli, na svakom biračkom mestu,
u džakovima, to tako kažu. Jeste vi bili član gradske izborne komisije, javno su objavljeni, odakle vama takvi podaci? Lično su objavljeni prigovori na Republičkoj izbornoj komisiji, progledajte lepo i prigovor i odgovor. Kao što ste objavljivali ova rešenja sa pogrešnim adresama, gde ste upućivali naše kontrolore na pogrešne adrese. Sramota je to što ste radili, gospodine Nešiću. A sramota je da vi, kao advokat i čovek koji treba da je pravdo ljubi, podržavate pljačku i nezakonitosti. To je sramota. Ne možete da govorite pola sata. Pa ne možete pola sata da govorite. Molite da se držimo teme. Vremena je malo. Oni su pokrenuli. Oni to rade i na skupštini. Sad izlaze i drže nam pola sata predavanja o nečemu o čemu mi nismo ni pričali. U svakom o tom prigovoru piše da je na svakom biračkom mestu ista nepravilnost. Više listi. Molite ću vas samo... Konkretno, čekajte samo, pa njih niste prekidali. Ne, mi smo odgovarali na pitanje voditeljke, a vi pišete na papiru i čitate nešto sa papira, go se nešću. Ako niste u stanju da pričate iz glave, nije bilo potrebe da dolazite u emisiju. Pa vi vodite beleške gospodine Nešiću. Samo još jednu rečenicu. Pa vi ste u emisiji. Još jednu rečenicu samo da kažem. Pa u sudnici pa nema beležaka, go se Nešiću. Ovo je živa emisija. Pa dobro, mogu li ja sad da nastavim? E, ovo su, ovo je opozicija. Ovako se oni bore. Ja govorim argumentima. Ne, pa mi se borimo da ne vršite zloupotrebe koje uporno vršite. Pa nećemo vam dozvoliti da se na taj način ponašate u ovoj emisiji. Samo bih želeo, govorimo o tim inicijativama kojima ćemo da radimo. Da nam kažu da li postoji u njihovim partijom i na kraju kojoj partiji ko pripada. Moj kolega je iz nekakve građansko-demokratske partije sa sedištem u Novom Sadu. Ja prvi put čuo za tu partiju, ne znam gde im je ovde odbor. Pa da mi kažete, da li građansko-demokratska partija sa sedištem u Novom Sadu, koja je u Vranju izašla na izbore i čiji ste vi izabrani odbornik i još jedan ima trenutno, da li imate lokalni program za razvoj grada Vranja i mogu li da mi date ili pošaljete taj lokalni program da bi se mi upoznali i da vidimo. Videli smo vaš program na delu, gospodine Nešiću. Videli smo program SNS-a na delu. Na delu smo videli program SNS-a. U praksi smo ga videli kako ste prekopali i uništili celo Vranje. Znači, ljudi u Vranju žive u prašini i vi ste od tih 55% 30% ukrali, gospodine Nešiću. I o tome je izveštavao i doneo svoju rezoluciju i Evropski parlament. On se nije bavio vranjskim izborima. Imamo i izveštaj ODIR-a, gospodine Nešiću, i vi kao advokat. Treba da budete na strani zakona i treba da budete pravdoljubiv čovek, a ne da jurite i prelazite u stranke na vlasti. Znači, vi ste, gospodine Nešiću, bili u demokratskoj stranci dok je ta stranka bila na vlasti. Zajedno smo bili i ja i ti u istoj odborničkoj grupi. Ja nisam bio nikada... Ti si bio u LDP. Ne, ja nikada nisam bio u demokratskoj stranci. Ali u LDP si bio. Pod jedan. U LDP si bio. A drugo, ja sam bio u LDP-u i ja sam došao iz pozicije opozicije. Ja nikada, gospodine Nešiću, nisam prešao u drugu stranku zato što je ta stranka na vlasti. Nego zašto? E sada, to što se vi plašite da ću ja da iznesem činjenicu kako vi jurite vlast. Znači, vi nikada niste bili u stranci zbog ideologije i zbog programa. Evo, na licu. Vi ste u stranci zbog vlasti, gospodine Nešiću, i to je nesporna činjenica. A on priča o meni, ne o programu. Šta sad želite da pitate, gospodine Nešiću? Pitajte slobodno. Ko je to partija, građansko-demokratska partija sa sedištem u Novom Sadu, koja je izašla u Vranju? Gde su vaše prostorije? Vi ste njihov član i predstavnik kao odbornik, je li tako? Tako je. Dajte mi, kad ste, koji program, gde su vaše prostorije? Pa nemamo sada vremena, gospodine Nešiću, da vam ja predočavam program. Ali ću vas ja potpuno razumeti da ćete vi doći u našu partiju kada ona dođe na vlast. Jer vi, gospodine Nešiću, vas ideologija
programi o kome ovde pričate uopšte ne zanimaju. Vas jedino što zanima jeste da ste član vladajuće partije i to ne kažem ja, to kazuju činjenice gospodine Nešić. Nisam ja problem, govorimo o skupštini, o 106 prigovora, a ne o meni. Prigovori su bili potpuno osnovani i da sada ne trošimo vreme. Pre nego da nastavimo sa emisijom, molim vas da se držimo teme, imamo pa gospodin Nešić izlazi van teme. Gospodin Nešić izlazi van teme. Ja isključivo i striktno odgovaram na vaša pitanja. Smo razgovarali i u predizbornoj kampanji i u emisijama pre toga. Sada pričamo o radu lokalne skupštine. I pošto se ovde povela polemika, zamolit ću vas stvarno da se vratimo na temu. Evo ja slušam vaše pitanje. Dakle, donošenje i usvajanje akata u skupštini. Koliko je po vama taj proces protiče u demokratskom duhu? Pa da li završite krug, pa krenite na ovo pitanje od početka? Za vreme ove vlasti... Ali zašto od njega početite, treba ja to da krug? Zato što se do sada... Ili samo da završite krug. Ja prepuštam gospodinu Pej, ali molim vas da posle ja iznesem svoje mišljenje. Pošto, em što me je kolega Nešić neprimereno ometao i dobacivao. Ja uopšte nisam mogao da govorim o temi i da odgovorim na vaše pitanje. Evo da čujemo gospodina Pejića. Da završimo samo krug, da, pošto gospodin Nešić uopšte ne bi trebao da se hvali time što je bio šef odborničke grupe Demokratske stranke, jer to čini mi se je malo sramote za profesiju kojom se bavi. Pa da sad bude šef odborničke grupe neke potpuno druge politike koja nema nikakve veze sa politikom ove demokratske stranke i politikom Zorana Đinđića i Borisa Tadića i svih drugih koji su vodili. O istoj toj temi ću ja poslije, pošto ovdje maši temu. Samo da se vratim, ne mašim temu ja, nego vi skrećete pažnju. Ali ja vama nisam dobacivao. Elem, znači, kriterijumi za izbor, znači, ljudi koji vode ovaj grad. Znači, mi sad pričamo o radu parlamenta i kako ćemo mi ovaj grad da i ovim ljudima da udovoljimo. Pa ovako kako smo počeli, nikako. Za gradonačelnika se bira čovek koji ima treći mandat. A ovaj grad izgleda svaki put ružnije u svakom njegovom sledećem mandatu. To je prosto nestvarno. Da se čovek nagrađuje ni kriv ni dužan, čovek gradonačelnik u tri mandata, a iz ovog grada se sele svi, iz ovog grada beže omladina, beže deca, beže stariji ljudi, znači iz ovog grada se ljudi evakuišu. Za mesta pomoćnika gradonačelnika i zamenika gradonačelnika, ljudi koji su najbliži saradnici, predsjednici skupštine takođe, najbliži saradnici gradonačelnika se takođe biraju iz kruga dvojke. Znači sve su to isti ljudi, sve je to kako bi pleno stao u krugu porodice. Znači, ništa se ne prepušta slučaju. Stiže cedulja iz Surdulice, odakle već i zagužanja. Ljudi su tu gde su. Ovi ljudi u stvari u Vranju i, ja mislim, i ne postavljaju nikog za neko od rukovodećih mesta. Prosto mislim da je to na nekoj višoj instanci, ali prosto njima nije ni bitno koji će ljudi da brinu najviše o sudbini građana Vranja, jer imaju preča posla. A preča posla su, naravno, ono čega smo svi mi svedoci. Ovog haosa u gradu, komunalnog, haosa u građevini, haosa na svakom mestu gde god zagrebeš. I onda sad mi biramo, predlažemo, odnosno ljude koji nemaju nikakve kvalifikacije da ovaj grad, da ovom gradu poprave stanje. A inače su u nekom prethodnom mandatu već nešto radili dosta neuspešno. Pa ovde se izbjegava činjenica da se obznani da ljudi iz parking servisa ne primaju platu peti mesec u ovom gradu. Javno preduzeće. Peti mesec ne primaju platu radnici. Pa to je izbor ovog prethodnog saziva. Oni su izabrali to rukovodstvo. Mislim, nestvarno je. Nestvarno. Sad mi pričamo ovde kako ćemo mi da budemo, kako ćemo mi da pomognemo ovde svojim predlozima. Pa može da pomognemo predlozima, ali ako vidimo da taj neko
ima adekvatnog obrazovanja, znanja i svega ovako, mislim da će to da ide dosta teško. Gospodine Nešiću, šta biste uputili kao primedbu, savet svojim političkim oponentima u Skupštini? Pa evo da se nadovežem, na primjer, na ovu diskusiju mog prethodnika kolege PE, ja ali ću se ne ljutim, da se kratko, držimo, ne ljutim se, kratko, to je opoziciono kritičko delovanje. Nemamo što da se ljutim, on misli to o tim ljudima koji su izabrani, to je njegovo mišlje, to je, da kažem, diskusija primerena opoziciji. Takođe za parking servis postoji problem, rešava se, već je smenjeno odgovorno lice, preuzimaju se i druge mere, o tom potom bit će obznanjene, ali to su konkretni primedbe. Ja nemam ništa protiv, niti mi se ljuti. Jeste li bili u vlasti dok se pravio manjak u tom preduzeću? Samo trenutak. Pa sad čekajte sad, nemojte sad da uskačete. Kažete, jeste meni ih rekao, nemoj mi uskačeš. E što uskačeš ti? Što se tiče toga, zašto napuštanje samo kratko Demokratske stranke? Pa zbog razjedinjenosti opozicije. Pazite ovako, iz Demokratske stranke je nastao Vuk Jeremić, Narodna stranka. Narodna stranka, dva potpredsednika, pazite, Miroslav Aleksić, Miroslav Aleksić, potpredsednik Narodne stranke Vuka Jeremića. Otišao kod Šešelja, zato što... Otišao kod Šešelja. Dobro sam, evo sad, kad im se ne sviđa... To nije pitanje, o tome se radi. Prvi potpredsednik jeste, šta bi savjetao da se ujedine. Prvi potpredsednik Miroslav Aleksić napustio i napravio Narodni pokret iz Narodne stranke Vuka Jeremića. Drugi potpredsednik Ponoš napravio drugu partiju Srce. Demokratska stranka, izdvojio se Vuk Jeremić, napravio Narodnu stranku. Izdvojio se zajedno za, ne znam, Šapca Zelenović. Borko Stefanović otišao sa SP, Đilas, Sloboda i Pravda. Znači, od jedne demokratske stranke, ova iz Niša ima drugu, što je bio predsednik. Zatim, imamo Zeleno-Levi front, pa se oni podelili na Zeleno-Levi front, Radomir Lazović i Ekološki ustanak. To nije tačno to što prizate. Pa nije tačno to, gospodine Nešiću. Šta, nije tačno se Demokratska stranka razbila na ovoliko broj partija? Zeleno-Levi front i Ekološki ustanak nisu bili nikad jedna partija. Zeleno-Levi front je nastao iz Ne davimo Beograd. Po čemu pričate? Što nas zamajavate, gospodine Nešiću? Građansko-demokratska partija nekog Miroslava Ilića iz Novog Sada. Pa što se kaže? Nemamo da se gospodin Nešić vrati na... Ne da se, pa ja sam na temi. Pa ne, nego da mi date reč, jer sam ja ovde najmanje govorio. Ovde ste me pitali... Na to pitanje koje ste postavili nisam ja govorio. Savjetovao bi da trebaju da se, da su trebali, ako su hteli ozbiljno da ih građani shvate pre ovih izbora, da postoji jedna, najviše dve partija, a ne 20 partija, pa oni ne zna ko je u kojoj partiji, svaki odbornik je posebna partija u Skupštini. Svaki odbornik je bez ikakvog... Ali što to vas nervira, gospodine Nešiću? Skupi je u dve kolone u Vranju. Što to vas nervira, gospodine Nešiću? Išli je u dve kolone na izborima, ali su to sve razjedinjene partije, različiti opštinski odbori. A što bi vas to nerviralo? Nemaju programe ili su potpuno... A što se vi uzbuđujete oko toga? Pa brinite vi za svoju partiju. Pitala me šta vam savjetujemo, tako? A jeste li išli u jednoj koloni na izbori? Savete opoziciji da se ujedini i da nam da program i predloge oko kojih možemo da polemišemo, složimo se ili ne. Opozicija je već ujedinjena i da gospodin Nešić ne brine oko toga. Ja lično gospodinu Nešiću savetujem da pokuša da jednom u životu ostane u partiji u kojoj jeste kad ona postane opoziciona partija. Eto, to je moj savjet njemu, da iskusi malo kako je biti u opoziciji, a i to je deo života, da se ne rukovodi krilaticom Ivice Dačića da je par meseci bio u opoziciji i da je na vlasti mnogo lepše. Što se tiče ovoga što je gospodin Nešić govorio, ja mogu da kažem da je Aleksandar Vučić pobegao iz Radikalne stranke, došao u partiju koju je osnovao Tomislav Nikolić, Srpsku naprednu stranku, a onda Tomislava Nikolića prevario da podnese ostavku i preuzeo Srpsku naprednu stranku. E sada, u Srpsku naprednu stranku i tu koaliciju oko napredne stranke uvlači i čoveka od koga je pobegao, Vojislava Šešelja,
koji je osuđeni ratni zločinac. Dakle, Srpska napredna stranka skuplja i žito i kukolj. Znači, oni su skupili sve što se može skupiti. Evo, vidimo sada, prišla im je i Milica Zavetnica, nekadašnja lažna opozicija koju su finansirali iz Srpske napredne stranke, pokušavajući da odvlače opozicione glasove. Tako da tu temu mislim da ne bi trebalo dalje da elaboriramo, jer će gospodin Nešić ostati bez reči. Neka se on ne brine za opoziciju, opozicija radi onoliko koliko je u ovim nemogućim uslovima koje nameće Srpska napredna stranka uopšte mogući. Što se tiče ovih odluka za koje ste me pitali, ja mogu da vam kažem da se i tu Srpska napredna stranka potrudila da najvažnije odluke ili barem najvažniju odluku koja se donosi u lokalnom parlamentu donese svega par dana od konstituisanja Skupštine. Da bi pobegli od rasprave o budžetu, da bi pobegli od te rasprave, plašeći se da će opozicija da otkrije ogromne rupe u budžetu, a samo bih vas podsjetio da je upravo državna revizorska institucija ustanovila da u budžetu fali desetine miliona dinara, ogroman novac fali, odnosno nenamenski je potrošen i neko će zbog toga kad tad da odgovara. E da bi pobegli od rasprave o budžetu, oni su budžet doneli za vreme postojanja privremenog organa koji uzgred, budi rečeno, može da odlučuje samo od tekućim i tehničkim stvarima. Dakle, nikakve potrebe nije bilo da privremeni organ donosi budžet, jer se budžet može doneti do kraja marta tekuće godine i on je morao da se donese u Skupštini lokalnog parlamenta u Vranju. E, to je što se tiče toga. Što se tiče ovoga što je gospodin Nešić pomenuo, da je pravo gradonačelnika da podnese ostavku. E, tu sam saglasan. To zaista jeste njegovo pravo. Ali gde vi vidite logiku da neko podnese ostavku, a da se odmah zatim kandiduje za mesto gradonačelnika? Kakva je tu logika? Znači, to je jedno najobičnije zamajavanje građana, to su neki trikovi poludozvoljeni ili potpuno nedozvoljeni i sve što je Srpska napredna stranka radila u predizbornoj, izbornoj i kampanji nakon izbora je potpuno nezakonito. Gospodine Pejiću, šta donošenje i usvajanje akata u Skupštini, da li to prolazi u demokratskom duhu? Da, ja bih da završim krug ovaj vi... Gospodin Zlatković je govorio o tome, ali ako imate repliku i vaše kolege su imale pravo na to, tako da možete i vi. Ne znam, evo ja prosto bi savjetovao gospodina Nešića da... Svi mene savjetuju. Da on prosto prestane da bude glasnogovornik neke grupe ljudi koja to uopšte ne zaslužuje. Prvo, zato što ste vi dosta obrazovan čovek da zastupate tako neke dosta neobrazovane ljude i neuke. Eto, to za početak. Znači, imate mnogo više obrazovanja nego oni i plus imate dosta sumnjive likove koji se s vama nalaze u stranci. O što kaže Igor Zlatković. Nenamensko trošenje sredstava, razno razne malverzacije, svašta nešto o čemu bruji ovaj grad i na kraju krajeva i izgled ovog grada upućuju dosta na činjenicu da se ovde pare nenamenski troše, da ovde nema prostora za mlade ljude i da prosto vi počnete da savjetujete ove vaše da počnu nešto sami da se bave u životu. Znači, dohvatili ste se opštine kao pijan za ploti, samo čerupate, kao kokošku. Pa ljudi, šta vam je? Pa dajte nešto, radite privatno. Pa to im savjetujte. Nešto nek da imaju znanja i veštine da bi nešto drugo mogli da pokažu. Po čemu se radi? Pa tu neki ljudi koji su, bre, u opštini, oni po 10 godina se samo vrte jedni isti, bez ikakvog znanja, obrazovanja, rezultata, bilo čega.
Pa ljudi nikad nisu probali ništa u životu da urade. Ali su doživotni pomoćnici, zamenici, poslanici. Pa vi ste u stranci sa čovekom koji je falsifikovao potpis. Pa poslanik je vaše stranke falsifikovao potpis čoveka koji je na hemoterapiji. Pa pobogu, službenica iz gradske uprave je uhapšena, saslušavana u policiji u Nišu. I priznala. I priznala. Pa pobogu, da postoji i malo sumnje. Da postoji i malo sumnje. On je uvek potvrđivo te... A jeste prošli nekad možda u Vranjskoj banji u skorije vreme, gospodine Nešić? Ja, ne može samo da kažeš da i on ima vilu kao ovaj što ima. A šta vi niste prošli? A još neko ima vilu? Ne znate. Niste videli. Vidio sam, ali to nije vila. Nego obična kuća, dograđene dve sobice. Dve sobice? Da. Na postojeću kuću. I gospodine Nešiću, vi da promenite dioptriju pod hitno. Znači, to je državno zemljište. Sad je njegovo državno. A postalo je državno tako što ste vi podigli 65 ruke u skupštini. I vi, između ostalog. I to neposrednom pogodbom. I to neposrednom pogodbom. Ajde da ne... Pa pobogu ljudi... Kolega, ja se već sudimo sa time i imamo svoje argumente. Da ne pričamo, nezgodne su da ne... Znači, ja s kim se vi sudite, ja pričam o politici. Znači, niste to u pravu i to su pravna pitanja, ne bi se sad zamarao. Znači, nije tačno to što pričate i samo to je. Nije tačno. Znači, ništa nije tačno. Šta misli građani? Da nije tačno? Građani... E, ko misli da nije tačno, može samo da se prošeta u Vranjsku banju i da vidi. Šta da vidi, pe? Pa da vidi kapiju moje kuće. I mog oca i kapiju. Izvini, nemoj samo ti da se žališ sada loše stojiš pa imaš lošu kapiju. Ne, ja ne stojim loše, hvala Bogu. Što bi stojao ja loše? Pa i zašto bi? Ali zašto sad? On nije profesionalni političar, on je lekar. Ma ja sam lekar koji radi 30 godina. Ma znam da... A ovaj tvoj je, ovi tvoji su političari koji čerupaju grad i ovu državu. Poslanici po profesiji. Nemam namjeru da branim... Ovi koji se nijednom ne jave u skupštinsku govornicu za dva obične kao što svako od nas ima kuća. Jer tvoja kuća, ajde, ne znam, i ja i uopšte ne znam, jer po kvadraturi kuće tvog oca veće od te kuće, Bulatović. Jer veće ili manje? Udaljili smo se od teme ovo. Ajde, veće ili manje? Ma najbolje da prođemo. Emisiju moramo da privodimo kraju. Najbolje da prođemo. Pa će vas provedem, ja ne brinite. Zamolit ćemo da se opet, ako možemo da se vratimo u okviru teme, samo da... Razgovaramo i... Može, ajdemo tema. Vi ste pitali šta bi mi preporučili. Pite slavno i tema i van tema, ajde. Šta biste savjetovali, na to pitanje ste odgovorili i pitala sam vas koliko je donošenje akata u skupštini. On je odgovorio, već izgubio vreme. Nema pravo više. To je bilo pitanje u okviru teme. Dalje, sledeće pitanje. Jel možemo još po jedno pitanje i da završavamo? Tekst mi se zove. Gospodin Neši želi da pobegne od ovih tema, a one su izuzetno zanimljive za građane. Građani to uopšte ne znaju. Za građane Vranja, ali nisu u okviru ove teme. Ne znaju građani Vranja kakvu imovinu poseduju funkcioneri ovog grada, koji su na te pozicije došli bez igde ičega, a sada su, slobodno možemo reći, bogataši. Kako su oni to stekli za ovo vreme dok su radili u javnom sektoru? To je veliko pitanje. Koga su zastupali? To je veliko pitanje. I neki organi, nakon što padne ova vlast, neki organi će to istraživati. Ja sam potpuno siguran. Slažem se ja sa time. Kažete, ne znaju građani Vranja. Pa kažite šta to ne zna. U okviru teme, evo, kako opozicija planira da doprinese transparentnosti. Sada ste u Skupštini, kako, pošto kažete da građani Vranja ne znaju, kako opozicija planira da doprinese transparentnosti, da građani Vranja znaju? Vidite, opozicija, ja ću vrlo kratko. Gospodin Vatković već govorio o tome, tako da je lako da se nadoviš. Ne znam da li je to dovoljno primećeno, ali opozicija već i tekako doprinosi da se neka postupanja i ponašanja vlasti koliko toliko vrate u zakonske okvire. Pa ste vi ovde u Vranju imali sijaset slučajeva gde su se na čelu javnih ustanova i javnih preduzeća nalazila lica, ne mogu da kažem ni vede direktori ni direktori, jer su im mandati i za jedno i drugo istekli odavno. Znači, ta lica su bez sada ikakvog zakonskog osnova, jer su bili u vede stanju, nakon isteka godinu dana po zakonu, mandat vršiocu dužnosti direktora prestaje po sili zakona.
To što oni pričaju da Skupština mora da o tome odluči, to uopšte ne piše u zakonu. Znači, po sili zakona prestaje mandat kad vršiocu dužnosti direktora javnog preduzeća istekne godinu dana. I više na to mesto ne može da se postavi isto lice za vršioca dužnosti. I vidite kako su sada, kada smo mi počeli to da ističemo u Skupštini, već na sledećoj Skupštini počeli su da sklanjaju ta lica i da postavljaju nove vršioce dužnosti direktora, pa im je sad iznenada palo na pamet i da počnu da raspisuju konkurse za direktore javnih preduzeća i javnih ustanova. Znači, opozicija je za ovo kratko vreme i te kako doprinela da se pojedine stvari uvedu u zakonski okvir. Gospodin Nešić, pa gospodin Pejić, i završavamo. Šta vi kažete na to? Je li u demokratskom duhu prolazi donošenje akata u Skupštini i predloga? Pa, prvo samo, zašto kažem, ja ne volim te neke paušalne. Ja sam rekao i u Skupštini, kolega, stvarno, i ja, ako primetim da neko zaista je enormno od državnih funkcionera. Prvo, javni funkcioneri moraju da objave imovinu, pa ćete izvršiti uvid kod ove agencije za borbu sprečavanje korupcije. Da ne prijavljaju. Pa ukoliko vi sad imate saznanje. Da imamo. Da neko. Ali korektno bi bilo da vi napišete prijevu, nađete u katastru na njega, na suprugu, na lica koje treba da ide, na primjer, stan u Nišu, a nije prijavljen. Prijava, a onda idete u emisiju u javnost. Sve ćete ovako, da dobijete, gospodine Nešiću, samo ovako, malo strpljenja. U redu je, ali to je, a ne, nakrali su se. I ove što se prijavljuju u Beogradu mnogo, ćete da dobijete imena mnogo, i prezimena kaže, sa adresama. Nije bitno. Kažete da je to samo nevažno. Čekajte da je to republička tema. Nije to republička tema. Selite ljude iz Vranja u Beograd za lokalne ljudi izbore u Beogradu. Ljudi imaju pravo da se sele kogu god hoće i kogu hoće. A zašto rade ovde? Zašto rade ovde? A vi će im zabraniti da rade, šta? Ne, danas ste ih zaposlili, a sutra preselili za Beograd. Slobo, ali zašto ne podneste prijave? Znači, prijava, pa onda ide ovo. Mene bi bilo sramota da učestvujem u tome. Ja ne bih podržao da to radi moja stranka ili bilo koji politički subjekt čiji sam ja pripadnik. Ja to nikad ne bih podržao kao advokat i kao pravdoljubiv čovjek. Građansko-demokratski pa evo možemo sada da odemo posle emisije. Zašto piše građansko o toj stranci? Pa to je Vranjanska, kolega je izabran kao predstavnik. Stavila sam pitanje, odgovorite mi da čujemo i gospodina Pejića, zaista moramo da prekidamo emisiju. Zbunio se gospodin Nešić. Nisam se ja zbunio, nego jednostavno, upravo ovo je način kad mi hoćemo da radimo konstruktivno, kad mi tražimo predloge, kad mi tražimo, ne znam, kritike koje će biti smislene, kritike se svedu na ovo. Znači, kritike se svedu na ovo. Ima neko nakrao se, obogatio se, mi ćemo da prijavimo, vi ćete u zatvor da ležete. I kraj. To me podsjeća na jednog kolegu kad napišu žalbu za vrlo... Nisam pominjao zatvore. Ne, zatvor, nego bit će procesuirani, kažnjeni, pa normalno šta će do zatvora ako ne može da opravda imovinu, znači pranje para, šta je drugo. Koji napiše u žalbi 10 godina je osuđen čovek, a on napiše dve rečenice. Istraga je traljavo sprovedena, a sudija je, kaže, bio potkupljen. Tačka. I piše, to mu je žalba. I njega ne interesuju ni svedoci, ni činjenici, ni veštaci, ni tragovi, ma ništa, on samo napiše istraga i traljava sve. E, to je način postupanja u Skupštini opozicije. Inače, postoje svi uslovi, postoji poslovnik, dostavlja se materijal na vreme, postoji mogućnost ulaganja amandmana, postoji mogućnost dopuna dnevnog reda, stavljanje svojih predloga na taj dnevni red, ima način na koji se radi. Nijedna dopuna dnevnog reda, nijedna tema nije kandidovana da sa materijalom u formi koja je predviđena, a tako se izlazi. Kao kome padne na pamet, digne ruku i onda ide ovo. Vučić je izašao i znam, šta mene sad ostaviti tu priču centralnu u ovom... Iz ove partije, iz one partije i ne znam šta je, gde je i vratio se i od tuda i od ovuda. Znači, to je njihova faktički politika bez argumenata. Jednostavno, jedno end blok, vi ste lopovi, gledanje od ozgo, sa neke moralne
intelektualne, materijalne visine, na nas i sa nas, mi smo kao nešto... Sve na sirotinju. Nešto na sirotinju. Vi ste vickasti, gospodine Nešiću. I to je nekako, i evo, i sad oni misle da su u pravu. A 53% građana je na izborima reklo ko je u pravu. I drugo, ja ne znam šta vode kampanju, pa znate li kad su izbori za 4 godine? Republički za 4 godine, gradski Vranje. Mi smo u emisiji na ovom kampanju. I sad u takvoj atmosferi, kakva kažete da jeste, dakle, dobro funkcionišemo, svako radi svoj posao. Oni kako znaju... Dakle, vi bi trebalo da sarađujete i treba... Ja ne bežim od saradnje. U interesu građana da donosite odluke zajedno. Ali da vidim predlog prvo. Dakle, koje konkretne... Šta će konkretno vlast preduzeti kako bi došlo do te saradnje? Dakle, kako bi ta saradnja napredovala? Da ne budu to samo kritike usmerene jedni drugima i prevaspitavanje za skupštinskog treba da čujemo predlog. Ali samo da prekinem za trenutak. Izvolite. Zašto bi opozicija bilo šta predlagala vlasti? Kakve predloge očekuje gospodine? Šta smo mi dužni da predlažemo? Pa oni su vlast, pa oni treba da rade. Pa oni treba da rade. Kada mi iz opozicije preuzmemo vlast, mi ćemo te naše predloge da sami realizujemo kao tadašnja vlast. Nećemo da tražimo od tadašnje opozicije da nam ona daje predloge šta mi da radimo. Pa vi ste vlast, gospodine Nešiću, vi uporno prebacujete loptu na opoziciju da vam opozicija nešto predlaže. Pa mi vas kritikujemo što ništa ne radite. Mi vas zato kritikujemo, ne kritikujemo mi uopšte da vi loše radite. Mi vas kritikujemo što vi ništa ne radite. Raskopali ste pola grada, ništa niste napravili. Pa valjda je logično i osnovno kada radite da nešto radite i završite, pa da onda krećete da radite nešto drugo. Vi ste raskopali 40 ulica u Vranju. Nijednu niste završili. Znači, građani Vranja nešto ne mogu kolima da prođe. Ne mogu ni pešice da idu. I vi sada tražite od opozicije da vam mi predložimo kako da napravite ulice. Pa ako ste znali da ih raskopate, gospodine Nešiću, morate da znate i da ih asfaltirate. Rekle, nema ideje, niti će da nam imaju. Što su oni na lokalu u toj poziciji da moraju da slušaju svog šefa iz Republike, pa da sve poslove ne smiju da mrdnu ništa da rade, dok ne dođe Milenijum tim koji ima monopol na radovima i u gradu i u celoj Srbiji, i onda niko iz lokalne vlasti ne sme da zucne. Jer zna se ko je poslao u Vranje Milenijum tim. Pa začutali ste, gospodine Nešiću, zato što znate da govorim apsolutnu istinu. Znači, Milenijum tim nam u Vranju određuje koja će ulica da se kopa, koja će ulica da se zatvori, kad će ta ulica da bude napravljena. Pa centralna gradska ulica je tokom prošle i pretprošle godine, znači, bila raskopana 6 meseci. Menjaju se kanalizacijone cevi posle 100 godina u celom gradu. I u takvom je stanju 140 kilometara će biti zamenjeno kanalizacijone cevi. I moraju da budu. Radi se o republičkom projektu. Pa mi živimo u ovom gradu i svakodnevno šetamo gradom. Dobila firma koja je dobila. Vidimo šta se dešava u gradu. Na tome, tačno je, možda bi to trebalo brže, ali mora da se sačeka. Da podsjetim i vas i da kažem građanima. Znači, ta ista firma koja raskopava grad Vranje pravi hotel u Vranjskoj banji i dalje kasni produžavaju se rokovi. Znači, očigledno da ta firma pripada nekom funkcioneru Srpske napredne stranke, kad ona može da radi u celoj Srbiji i da samo ona dobija poslove u Srbiji. Pa koliko mi imamo firmi, gospodine Nešiću, koje se takođe bave tim radovima u Vranju? Pa zašto ne date nekoj firmi? Pa zašto ne date nekoj toj firmi da radi poslove u Vranju? Da ti ljudi malo živnu.
da ti ljudi malo živnu. Ovo je čista demagogija. Ne, postoje takve firme i ovde, pobegli su od vas. Istraga je traljevo sprovedena, a sudija je, kaže, podmiće. Ne, pravo na repliku, samo da završim. Gospodin Pejić, pravo da odgovori na pitanje ili na repliku, onda još jedno pitanje za sve i završavamo emisiju. A to je bilo po treći put još jedno pitanje, pa završavamo. Sad definitivno. Možemo, možemo. Koliko treba da budu strpljivi građani Donjeg Vranja da se napravi partizanski put ulica? Pa koliko treba da budu strpljivi? Pa kako da budu strpljivi? Pa to je nemoguće više da građani budu strpljivi. Pa vi jednu ulicu pravite godinama, godinama, godinama. Pa pola Japana bi izvršilo samoubistvo. Pa mislim, nemate inženjere, nemate stručne ljude, ne možete da napravite ulicu. Ovi je iz Milenijum, da li će dođe, da li neće, da li će zakrpe, da li imaju interes, kojim je opis posla, to niko ne zna, niko ne sme da ih pita. Prosto, naravno... Pitajte vi, odbornici ste, vi ste tu... Naravno da to kasni. Kritikujte, pitajte. Što se tiče ove harmonije o kojoj pričate, o kojoj je bila i tema i pitanje, probat ćemo mi da budemo konstruktivni koliko je to moguće. Ali ovo sigurno neće dobiti, da mi ne pričamo o onome što je do sada rađeno, nego aj sad da krenemo pa svi zajedno nešto da uradimo. Prosto, oni su dosta moćni, što reče Nešić, imaju dosta odbornika, imaju vrlo mnogo kvaliteta u svojim redovima, pa to igra Ronaldo, Messi, Mbappé, pa to strašno. Nemoj ja da izanaliziram vaše odbornike, molim te. Ovaj grad sigurno sad u ovom novom sazivu sa starim ljudima, sa nekim ljudima koji su i dalje se vrte tu 10 godina, sad će napokon da krenu i da nešto urade. A mi ćemo probati da svaku sugestiju građana koju nam oni iznesu, o kojoj nas obaveste, svaku nepravilnost koju primete, da iznosimo na sednicama Skupštine i da na taj način probamo da budemo korektivni faktor ovih ljudi, od kojih neki hoće da budu i bahati i bezobrazni, i o tome ćemo da vodimo računa. Što se tiče gospodina Nešića, on nije iz te grupe ljudi, mi imamo relativno dobru saradnju što se tiče i sastanka šefova odborničke grupe. To nije za sad uopšte loše, ali prosto to nema nikakve veze sa dešavanjima u gradu. To je jednostavna stvar dogovora i tehnička neka procedura. Pitanje za sve, ukoliko je moguće što kraće da mi odgovorite, od formiranja lokalne skupštine, koji su najveći izazovi sa kojima se vlast suočava, a zatim i opozicija? Krećemo od gospodina Nešića, završavamo sa gospodinom Pejićem. Pa da vam kažem, ako mislite na rad skupštine o kome sam ja došao da pričam, ne postoje nikakvi izazovi. Radi se o rutinskim poslovima koji idu svojim tokom, početkom godine se usvajaju programi rada javnih ustanova, to je prošlo sada. Trebalo bi sada da idu programi javnih preduzeća, završni račun idu juna i septembra, tromesečni. Odluke koje je potrebno da se donesu, a koje nisu donete, usklađivanje sa zakonom, to ide normalno. Što se tiče budžeta, data je primetba zašto je to urađeno. Zakon o budžetu kaže se budžet mora usvojiti do 15. novembra tekuće godine, dakle od januara. Iz tog budžeta mora se prime plate, mora da se ta 2024. godina radi. Tako da je... Pa primili plate u parking servis? Budžet u parking servis? Ne. Kako sam rekao da postoji problem. I zato je smenjeno rukovodeće odgovorno lice. A sad... Ja nisam to negirao. I gde vam je sad to odgovorno lice? Ne znam gde je sad. Pa izvršni direktor je na nekom drugom mjestu. Ja ne znam to. Ja, što se tiče Skupštine, ne znam da je postavljena neko iz skupštinske nadležnosti. A ne znam te ono što je ne odgovara. I moralo je da se, budžet mora da se donese da bi funkcionisao, bi plate dobili predškolske ustanove, da bi se materijalni troškovi uprava jednostavno da funkcioniše. Zato je to doneto. Ide sad, evo ga blizu, već novembar, novi budžet za 2025. Pa će, pripremite se i vidite, idu završni računi budžeta za 2023. godinu. Sad će morati da se usvaja. Eto, prilike da se izanalizira 2023. Budžet se planira, u njemu se ne vidi nikakve rupe, da kažem. Završni račun je bitan da se vidi to što je planirano, da je potrošeno kako potreba. Mislim, ćete pre toga morati rebalans da radite, ali vidjet ćemo. Pa dobro, ili rebalans, nije tačno, ili rebalans, to je prilika, zato služi opozicija. Ja kažem i ne bežim. Meni je i drago
sad kad imamo opoziciju, sa što se mi ne sukobljavamo i što vi radite posao tako kako ga radite, a meni olakšavate... Ma ne sikiri se ti. Da vi radite posao kako bi trebalo da radite, kako bi ti teo. Mi bismo možda bili u problemu. I vi. A ovako kako neće radite... Neće da može. Kako radite, istraga je traljavo sprovedena, sudija je ovaj... To kad mi, kao mi kad advokati kad izgubimo, pa nemamo šta uvati ovu vezu, kaže protivnik. I su, sve si rečio. Mi ćemo nastaviti nisam, ovako da radimo, čitalo, ništa, zadovoljstvo nam je što vam olakšavamo. Nama olakšavate, građani vide ko šta radi, presudit će sutra na izborima i gotovo. Gospodine Zlatkoviću, najveći izazovi sa kojima se susrećete od formiranja lokalne skupštine? Prvo želim da kažem da i ovo što je gospodin Ečić oko budžeta govorio nije potpuna istina. Ovaj budžet koji je po formiranju privremeni organ usvojio imao je važenje do 31. marta ove godine, znači taj privremeni budžet, tako da nije bilo apsolutno nikakve smetnje da se o budžetu raspravlja u Skupštini po njenom formiranju, odnosno konstituisanju. Ali su oni to po svaku cenu želeli da izbegnu. Inače, funkcioneri Srpske napredne stranke vrlo teško podnose nastupe opozicije i to kako oni iz izvršne vlasti, tako i oni iz ove skupštinske, da kažemo, vlasti. I tu, moram reći, prednjači gospođa predsednica Skupštine, koja, ne znam da li je instruirana, da li je na drugoj strani takvo njeno ponašanje u njenom mentalnom sklopu, ne želim u to da ulazim, ali bit će da je i jedno i drugo u pitanju. Znači, ona na svaki način nije ona pokušava... tu da bismo sad, ne možda odgovori, jer ja treba da je branim, nije mislim korektno sad da pričate... Znači, da ne pričamo ili mi dajte o da nepravilnostima, da ne pričamo o nepravilnostima ko neko čini zato što taj neko nije tu. Dakle, ja ne pričam privatno o Zorici Jović, ja pričam o Zorici Jović kao predsednici Skupštine. I potpuno je moje pravo da kažem da ona vrlo loše radi svoj posao. Znači, žena se svim silama trudi da opstruira opoziciju, apsolutno nema ujednačen tretman prema pozicionim i opozicionim odbornicima. Primetili smo čak i da nije samostalna u svom radu, nego da tokom debate da joj neki funkcioneri Srpske napredne stranke šalju poruke, da vrlo često gleda u gospodina Nešića da joj klimne glavom ili gestikulira negiranje. Znači, to je na Skupštini vrlo primetno, da li to ona radi zbog svog neznanja, neiskustva ili nedoraslosti poziciji na kojoj se nalazi. Ja to ne znam i ne želim u to da ulazim, ali iznosim činjenice koje primećuju i opozicioni i pozicioni odbornici i gledaoci Skupštine koji je od kako je opozicija u Skupštini primetno gledanija nego u nekim ranijim periodima, jer jednopartijski parlament niko nije želeo da gleda i tad su Skupštine, mogu vam reći, trajale po 20-ak minuta. Verujem da bi i sada toliko trajale da opozicija nije u skupštinskoj sali i primetna je čak... da ne kažem nervoza, ali određena fizička neprijatnost kod pojedinih odbornika, gde jednostavno ne mogu da fizički izdrže da budu toliko dugo u sali. I to možda i jeste razumljivo, s obzirom da od ovolike sile, od ovolikog broja odbornika na strani vladajuće većine o kojoj je govorio gospodin Nešić, svega par njih izađe za govornicu i to na jedvite jade. Tu se gospodin Nešić ubi pravdajući ih i odgovarajući na kritike opozicije, uglavnom i on sam bez ikakvih argumenata, ali da eto nešto kaže i vlast. Diskusije drugih odbornika iz vlasti se uglavnom svode na ogoljene uvrede ad hominem. Oni
ništa drugo i ne znaju, sem da vređaju i da ponavljaju neke reči koje su čuli od Aleksandra Vučića, koje su čuli od Ane Brnabić, jer oni iz tog okvira narativa ne smeju ni da izađu. Gospodine Pejeću, koji su, po vašem mišljenju, najveći izazovi od formiranja lokalne skupštine? Pa probaćemo, znate šta, probaćemo da šta god možemo, oko dosta teškim okolnostima, da je Zlatković potpuno u pravu, probaćemo da uradimo nešto, pre svega vezano za omladinu, za mlade ljude, za zagađenje u ovom gradu, za neke vrlo važne teme o kojima smo već pričali, komunalnu infrastrukturu. Probaćemo da na bilo koji način u ovako vrlo skromnim mogućnostima, jer tu prosto imamo problem što s druge strane imamo veoma mali potencijal na strani vladajuće koalicije. Bez obzira na broj odbornika, to je dosta mali broj ljudi koji je spreman da nešto u ovom gradu uradi za dobrobit građana. Najviše se vodi računa o sobstvenom interesu. I toga su građani svesni. I u tom smislu probaćemo da atmosfera bude tolerantna i da probamo da ljudi ipak sad ne pomisli da smo mi tamo neki ratnici. Iako svaki, ovo što kaže gospodin Nešić, potpuno nije u pravu, jer mi naravno zastupamo naše stavove, skoro pa svaki odbornik Srpske napredne stranke koji izađe za govornicom spomene Vučića onako najmanje po dva puta. Prosto je to neki narativ. I sad da mi, pa dobro, nije tačno zato što nema mnogo odbornika koji su spremni da izađu. A to sam već rekao i zbog čega. I malo tu potencijala imamo u ovom gradu, posebno od onih ljudi koji su glavni, jer riba smrdi od glave. I prosto vrlo malo potencijala na strani vlasti, probat ćemo da nekim našim savjetima i sugestijama da ih malo podstaknemo da počnu da rade. A da donosimo odluke teško da ćemo moći s obzirom na... Ne, Zorica nije tu, moram da... Samo kratko za predsjednicu. U jednoj rečenici, znači, netačne su te kritike. Jedino što ja njoj zameram, da je previše slobode, odnosno mimo poslovnika, dala opozicionim. Upravo vratit ću se na ono napred, što je dogovor, a što se tiče toga zašto ne diskutuju, ako mi krenemo da diskutujemo, vi se nećete primetiti uopšte u toj gužvi. Pogrešno shvata vaše signale, gospodine Nešiću. Ako 50 odbornika većinskih svako izađe da kaže, vi se nećete primetiti. Ali ona nije komandant skupštine, ona je spiker u skupštini. Samo spiker u skupštini. Jednaka, prva među jednakim. Ona je samo grešištova i suviše daje mimo poslovnika i da pričate šta god hoćete, što nema nikakvu vezu i replike potpuno drugi predsednik skupštine i da se izvinjava predsedniku svoje stranke i da ga zove šefe zato što je prekoračio vreme. I to smo čuli. Ali je skratio. Hvala na gostovanju, gospodine Zlatkoviću, hvala na gostovanju, gospodine Pejiću, hvala na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Hvala. Vama hvala što ste gledali emisiju Kontekst. Do neke iduće teme ovo gostovanje možete pogledati na svim platformama portala Vranje News i televizije Infopuls.